zdravlje, slavlje, pozdrav božićni. Ja pitam se ritual, šta je vaš praznični? Blagostanje, mir u duši, svet harmonični. Negujete li tradicije i duh praznični? Gle žuri, pekar nosi hleb i krome, za tren će sve rasprodati. Svako jutro ko da zna, jedan drugom liči dan, otkad dođu smo u grad. Dobro jutro, Bel. Spremite se za ono što dolazi. Žare Grom je deo nove generacije high-tech trkača. Početnička senzacija, Žare Grom! Žare Grom! Grom je klasa za sebe. Bomba! Hoće si surli! Izvinite, vraćam se na izležavanje. Dragice, pričali smo o ovome. Ne mogu da ti odolim, sladak si kao kikiriki. Ma pogledajte se, lenji, razmaženi i debeli. Opusti se, Andy, pa neće radnja da eksplodira. O ne, ode sam kikiriki. Universal Pictures i Illumination. Jedva čekam da upoznam brata. Brate! What's the difference between me and you? Ko može da ne voli ovog tipa? Vidi ga! Každa malo ko se bio bi bolje. Pogledaj mu lice. O, tako je ljut. Vi ste sigurno prelepa žena. Prelepa! Prestani, laskavče. Ovo mesto je neverovatno. Fino je valjda. Da, ja nisam materijalista. Grozanja 3. Templetonovi su pravili planove za svoju pridošlicu. Šta to? Time? Upoznaj svog Ali ova beba krije tajnu. Mi bebe smo u žešćoj krizi. Bebe ne dobijaju dovoljno ljubavi kao pre. Gledajte u smrtnog neprijatelja. Kuce! Ne! Upravo je to problem! Izgleda da čim se rodiš, ljudi misle da su te potpuno provalili na osnovu tvog izgleda, tvog govora, tvog porekla. Ali to nije tako jednostavno, naročito kad se radi o meni. Ja sam možda malčice kompleksniji. Ja sam Ferdinand. Doživite filmsku čaroliju Ja sam princeza Twilight Sparkle, a ovo je moj dom, Equestria. sa poznatim ponijima. Zemlja u kojoj caruju čarolija, muzika. Da, wow! I ono najvažnije, prijateljstvo. Život je savršen. Mislim, šta bi moglo da krene po zlu? Pozvani ste. Što se dešava? Moraš ostaneš sa mnom, dečko. Ne smemo ni te smo sad. Dobrodošli u zemlju mrtvih. U svet. Nešto da prijavite? Zapravo, da. U koji niko živ nije kročio. Bolje da odeš kući pre zore ili ćeš zaglaviti. Zauvek. Pretvaram se u kostura. Šta?